snimamo Brostar. Tako je. Uku, kao duo, nisam igrao. Neću biti pravi. Te 5000 trofeja. Ovo sam na 100000. Zovem. Jo, pa ja nima. Jo, pa ja nima skinu se. Ne, pa dobro. Zabavljaj mi baš nima nešto. Pa nema nikad, nikad. Zanima. Ovi neće mi tu gori testiramo. Sad je moje. No nećemo sve testirati. Stare, a daj, nemamo se obinkrati. Stare, skora na udarcu i dok je se puni ova munica, karte. Stare, neki... Ne znam. Ti niče si u glave, ona. To se negdje ne vidio. Ma kao, pa dobro je, moj prijatelj sam osta Jesse ubili Franka i El Primo. I krova sam ubili sa Jesse. Dobro, kad smo igrali, i solo mio, nemoj sada krepati Clio. Arena Clio. Čuti, Ana. Brzo, Ana. Brzo, Ana, više nego što mrli za sebe, puno se. Nisam puknu, failo ja. Failo, život, failo sve. Ne, ja sad failam. Ako je Riko ubit, to snige ne. A, ubit će me. Ne. E, Riko me nikad neće ubit. E, aj sad ne dođe. Iz daljine voli. Dođe iz blizu. Što mi sad s internetom? Bog, to da zvuči nizim. Jače! Udri manjače. Zašto volim zvuk majmuna? Jo! Evo 40 godina u budućnosti. Evo 50 godina u budućnosti. O, sve je električno. To je sve električno. A to je ptica električna. Bum! Aaaa, ovo je opasna. Pop, pele, nisam pele. Nema internet, internet je bio internet je bio moj najbolji prijatelj. Internet je bio najbolji prijatelj iz doma. Ko je internet je? Znam koji ima bravar inače izak. Dobro njima i Franky izak, koji sam dobio ovaj Starcraft. Jeli power. Evo primu je 7 poweru. Premoćan. A šta misle sa Star powerom kakav je onda? Pa mogu bi ja. Baš sa bojim Shelly, hop, diži ruke sad od lajka, jel kada... Aaaa, i opet mi isto internet. Koliko sam trofeja izgubio. Moram povrat sve te trofeje, moram povrat 5 trofeja. Znači kao nisam snimao sa Facebookom?
Dobro, face skin će biti u sljedećoj epizodi. El primo, dođe te ruknem. Ajde, dođe, neću bolj. Ajde, neću bolj, samo ćeš umrijeti. Ajde, neću ja fair play pa neki izađe. Ajde. Pitu da mi gori te nećeš. Čuvala sam mnogo za uspjeh preko noći. Ja ti kažem na fair play, to lako nećeš doći. Družiš se i snima. To je to. Ovo ćemo provati. I to je to što se tiče ovog videa. Doviđenja. Bye bye.